Zdravo svima, dobrodošli u novu sezonu Game Dev Burrito podcasta koji snimamo u Ubisoft Belgrade studiju. U prošloj sezoni smo vam predstavili naš studio, koje porodice poslove imamo, kako izgleda raditi u našem studiju, predstavili smo i naše timove. A ovoj sezoni ćemo se baviti malo drugačijim temama i danas počinjemo sa jednom nama jako dragom, a to je zašto smo svi u stvari ovde, ljubav prema videoigrama. Danas pričam sa juniorima u našem studiju, tu su Ivana i Voja i sa njima ću malo razgovarati o igrama na kojima oni rade, o igrama koje vole da igraju i nekim preporukama možda za vas. Pa evo, počet ćemo tako što ćemo da predstavimo današnje goste. Ivana, Vojo, predstavite se, recite šta radite, na kojim pozicijama kod nas u studiju, koliko dugo ste ovde, na kojim projektima radite, ako smete da kažete. I... Zdravo, ja sam Ivana Markanovic. Radim kao junior gameplay programer. Trenutno sam u firmi oko godinu i po dana i trenutno radim na nenajavljenom projektu. Zdravo, ja sam Vojislav Savic, junior development tester. Trenutno radim na Assassin's Creed franšizi. Ranije sam radio na Riders Republic igrici koja je već izašla i u firmi sam tu pa još mesec dana i bit će dve godine. Dobro, lepo. Možete da podelite možda kako ste došli uopšte u gaming industriju, da li ste studirali nešto što ima veze sa trenutnim vašim pozicijama ili ste iz hobija došli, kako ste uopšte završili kod nas studiju? Za mene je delo mešavina. Pa završila sam fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu. Nije striktno bilo game dev related, ali imali smo u okviru fakulteta, u okviru našeg programa, par projekata koje jeste bilo vezano za game dev, u smislu da je samo smo putem preko igrica smo samo stigli da naučimo neke alate ili slično, ali uopšteno za game dev to je nekako kliše da kažem da je to neki san zašto svi hoće i krenu jednu u programiranje ili slično, ali je nekako je to životna želja bila uz koja sam odrasla sam uz igrice ili slično, koja se slučajno se pretvorila u stvarnost, da sam uspela da se zaposlim u Ubisoftu i sada radim kao junior gameplay programer. Dobro, znači to jeste bio tvoj san, da. Samo što se ostvario slučajno. Da. Slučajno kako? Pa nisam aktivno tražila posao, ali sam prilikom sam naišla na oglas da Ubisoft traži junior programere i prijavila sam se, sakupila sam hrabrosti i jedan, drugi, treći koradak i zaposlila sam se ovde. Dobro, a tvoj put, tvoja? Moj put je bio nešto drugačiji. Uglavnom je to došlo preko hobija. Bio je hobi koji sam ja želeo da bude neki stalni posao, međutim putem, rekao bih, putem kolege koji je već radio u Ubisoftu, koji je moj dobar drugar, kojeg sam upoznao preko igrica koje su ovde baš pravili u Ubisoftu, on mi je spomenuo, hej, otvorena je pozicija, zašto ne bi probao? Razmislio sam malo, nikad nisam imao u planu da budem u game devu, iako mi je to bio, moja ljubav za igricama je bila od uvek tu, od malena. I onda hajde da probam. Pokušao sam i kroz prvi pokušaj odmah sam dobio ponudu. Iskreno nisam ni znao da li bih odmah prihvatio ili ne, jer toliko sam bio zatečen, stvarno nisam očekivao to. Prihvatio sam i polako je krenulo moje iskustvo ovde u Ubisoftu. Dobro, a da li vam je ovo bio ujedno i prvi posao ili ste već imali neko prethodno radno iskustvo? Za mene je ovo prvi posao. Takođe. Dobro, lepo. A kad ste došli u Ubisoft studio, mislim, kako ste se snašli, jeste li ispunili vaše očekivanja, premašili, da li su vam ljudi iz tima bili velika podrška? Definitivno je sama kultura firme nešto drugačija nego što sam mislila. Mislim da je tu uopšteno u game dev firmama, da su svi jako bili
prijateljski nastrojeni, kao god mi trebala pomoć, svi su uskočili. Iznenadilo me koliko imamo van poslovnih klubova u smislu book club, koje gde prolazimo i tehničke knjige vezano za game dev, ali uopšteno vezano i za programiranje i specifično za game night, što imamo organizovano ovde, jeste nekako, čak i ukoliko si jako introvertna osoba, svi u firmi se aktivno trude da svaka jedna osoba se osjeća da je uključena i da ne mora čak ni da se aktivno trudi da stvara prijatelje. To će se nekako vrlo spontano desiti. Da, složio bi se sa Ivanom. Totalno je drugačije nego što sam zamišljao. Zamišljao sam dosta striktniju atmosferu, da nikako ne sme se pogreši, da uvek moramo da znamo tačno sve što radimo, dok to uopšte nije bila situacija. Svi su bili tu spremni uvek da pomognu, uvek da izađu u susret. Mnogo je lakše bilo navići se i upoznati se sa celim game devom, baš zato što su ljudi oko mene bili tu uvek spremni da pomognu i definitivno nisam očekivao sam mnogo strašniju atmosferu, ali jednostavno bilo je uživanje. Kako sam upoznao par ljudi koji su me onako, to je bukvalno krenulo kao upoznavanje sa jednim, pa sa drugim, trećim, četvrtim kolegom i polako već poznajem celu firmu skoro. Iskustvo je stvarno neverovatno. A, na primjer, kako izgleda jedan vaš radni dan u studiju? Mislim, ok, možda ne možemo da pričamo o projektima na kojima radite, ali, na primjer, iz ugla programinga, junior programerke, na primjer, kako izgleda rad u timu, kako izgleda rad u Ubisoftu kao globalnoj kompaniji koja ima preko 40 studija u celom svijetu? Posao programera, mislim da po meni nekako podrazumeva deo cjeline u timu i ja imam priliku za ovakvu mog fičera da radim sa artistima direktno, sa game dizajnerima, sa testerima i svimi zajedničkim snagama radimo da deliverujemo taj feature i ja sam samo deo tima tog nekog i baš zbog toga se ne osjećam se toliko sama prepuštena, bačena u vodu sa samo da ono kao snađi se, nego imam dosta dobar tim koji svi se međusobno pomažemo, uskačemo kada jedno drugo trebamo za pomoć i jednostavno nije to toliko strašno kao što se na izgled prvo čini, naročito za prvi posao, ali jednostavno je tim je tako da gde god ti treba pomoć, svi su mi pomagali, svi su me učili, imala sam dosta prilika da učim i da sarađujem ne samo sa našim studijom, već i sa drugim i kome god sam se obratila za pomoć, to je svako bio srećan da pomogne, što sam vrlo zahvalna. Pa ovako, uglavnom, što se tiče posla, imamo te neke stvari koje moramo da obavljamo, naše neke dužnosti koje obavljamo na dnevnom nivou, neke na nedeljnom, i imamo dosta veliki broj, barem u development testingu, dosta veliki broj sastanaka, u smislu da treba da razgovaramo i sa drugim studijima, treba da razgovaramo i sa drugim timovima unutar našeg studija, tako da nisam od starta, zato što sam na početku pričao isključivo samo sa developerima iz mog studija, to jest iz našeg studija, ali vrlo brzo sam stekao sliku koliko je velika zapravo Ubisoft kompanija kao celina. Dok pričate sa ljudima iz Kanade, dok pričate s ljudima iz Francuske i Singapura i svih drugih mesta, jednostavno shvatite koliko su veliki projekti, koliko je to ljudi koji, da bi uradili neku malu sitnicu, to je potrebno jako, jako veliki broj ljudi i planiranja, tako da definitivno sam stvorio neku sliku kako je to raditi u velikoj firmi. Dobro, ja ti si tester i koliko igranje video igara čini deo tvog radnog vremena, da ne kažem dana celog? Pa u početku to je većinski bilo igranje, ali, to jest testiranje. Ali kako je vreme prolazilo sada, mnogo manje nego što bi volao. Jako
malo je zapravo igranje, više je to testiranje i zapisivanje i celokupna dokumentacija vezano za probleme koje nalazi. A mislim, ti si neko ko među prvima upozna neku igru koja se razvija kod nas. Kakav je taj osjećaj da si... Uglavnom budem taj koji prvi se upozna sa igrom. I dobar i loš. Dobar je sa te strane zato što ne moram da čekam kao drugi ljudi koji čekaju da igra zapravo izađe. A loš je zato što vidite kako to sve izgleda ispod haube, da kažem. Vidite sve probleme, vidite kako to izgleda kao kad nije celina. I dok to postane jedna velika celina završena, tad već sam odigrao sve što sam želeo do tog momenta i onda zapravo retko kad imam iskustvo kada odigram od početka do kraja gotovu igru. Dobar. A čekaj, Ivana, da li programeri se usude da pogledaju svoj rad pre finalnog proizvoda, da li pitaju testere za sneak peek ili čekate da igra izađe skroz pa da igrate? No, kao ono kad ljudi glume u filmovima pa kažu ja možda neću ni idem da gledam kao premijeru filma. Da, i mi ili mi isto i volimo da igramo i često komuniciramo sa testerima, jel može da mi pogledaš ovo ili da mi pokažeš kako je tu u igri vezano za tvoj feature, a i sami mi učestvujemo sa testerima da igraju igricu, da i mi vidimo to što smo mi uradili u samoj igrici. I mislim da je to isto jako deo važan toga, ali plus, aj, nekako je plus svemu tome, pošto i ti isto imaš priliku da uživaš. A kakav je osjećaj kada vidiš da nešto što si ti pravila je oživelo? Jako lep. Jednostavno je, znaš, da si ti uložio truda u to i nekako naučio si kako se to pravi u igri i kako to izgleda sve iza, i kada vidiš da ostali igrači, testeri igraju to što si ti napravio ili koriste taj deo igre u kome si ti učestvovao, nekako je lepe osjećaj. Dobro, jesu li testeri nežni sa komentarima prema vama ili su... Ili ću da kažem no comment. Ne, sve jesu. Mislim, to je sve deo posla i važno je da daju prave komentare, te pravu kritiku, feedback, da bismo mi bolje uradili naš posao. Vrlo često se dešava da i mi sami propustimo neki važan deo kada pravimo nešto i oni nam dođu u fazonu, propustila se to i ti si u fazonu, kako? Znaš, ali to je sve, opet kažem, zato smo mi tim svi. Pa evo, mene nešto zanima, u stvari sad dok smo pričali o testiranju igara, kao posle godine dana ću tek da pitam, jel mi testiramo ovde samo delove koji se proizvode kod nas, kod EVO ili... To sve zavisi od projekta do projekta. Mm-hmm. Na nekim projektima to može bude situacija, dok na drugim i ne. Recimo, ono što bih mogao da kažem je, dok sam radio na prošlom projektu Riders Republic, tu smo testirali sve. Da li je bilo nešto kod nas pravljeno ili u drugim studijima. Dobro. Pa evo sad polako bih prešao na drugi deo današnje epizode, gde ćemo malo pričati u stvari o zbog čega smo ovde i zbog čega radimo ovde, to su video igre, odnosno naša strast i ljubav prema video igrama, i čuveno pitanje je koja je prva video igra koju ste igrali. Pitanje. Jer za mene lično mi smo imali računar od kada sam ja mala i to je nekako odrasli smo uz to i igrala sam brdo tih malih igrica koje ti roditelji nabave i to sve, ali prva igrica na kojoj sam naišla da je u fazonu da sam sela i da sam se oduševila jeste Lara Croft. I to je zato što je po prvi put sam naišla da je glavni lik ženski lik i da je to toliko jaka i samostalna i sve to, i to sam igrala iznova i prosto sam se oduševila. Ivo, ja tačno znam koju sam prvu igru igrao, to je bila Super Mario Bros. Na Sega Genesisu. To je bila prva konzola, za razliku od Ivane. Ja bih koju god igricu dohvatim igrao do besvesti. Mislim da
od tih početnih igara koje sam prvi uhvatio da igram, mislim da ni na jednoj nemam manje od 200 sati. Stvarno sam volao da svaki nivo pređem, da sve završim 100%. I što je spomenula i Ivana od upečatljivih igara, meni je bila baš zapravo Assassin's Creed 1. To je bila prva igra koju sam 100% kompletovao, i to nikako neću zaboraviti, i evo nekim slučajem sam ovde. Pa, mislim, za mene je tako teško pitanje da se setim, ali ne mogu setim koja mi je bila prva video igra koju sam igrao, s obzirom da to je bilo negde sredinom 90-ih. Znam da sam kod druga bio neki šuter sa nekim zombijima, odnosno polovampirima u nekoj vili. Juče sam pokušao, kad sam se spremao za ovaj epizod, da izguglam, izađe preko milijuna rezultata. Ali, naravno, Sega je moja prva isto konzola, Super Mario i Ketriđe sa pijace, tako da sve do kasti nisu stigli PC-evi i tada sam već i mogao, na primjer, da igram neke malo zbiljnije igre, kao što su, na primjer, neke Ubisoftove igre. Tako da moja prva bila Prins Persije, a vaša prva Ubisoft igra koju ste igrali? Isto. Već do tog trenutka kada Date Prins of Persia izašao, nama je PC već postao loš, ali se sećam baš to uzbuđenost koju smo ja i kum imali, čekali da oni nabave novi komp, samo da bismo mogli da igramo Prince of Persia Sands of Time, i to smo, smo sedeli kod njega satima da bi smo zajedno prešli. Moja bi bila Assassin's Creed 1. Dobro. To je definitivno. Dobro se sećam, tako da nemam ništa da dodam. Znači, tad ste se oboje uverili u kvalitet Ubisoftovih igara, da, u stvari. Da. recite mi još što se tiče Ubisoftovih video igara, neka omiljena trenutno, da li igrate neku sad i da li imate u stvari omiljenu neku video igru? Trenutno, iskreno, jako puno igram The Crew. Drugi deo, što je i naš studio isto razvio. Nekako sam ovde u kancelariji smo počeli da se igramo i to, i počela sam u slobodno vreme da rešavam te misije i to, i nekako mi je nostalgična vrlo i igra za mene. Što se mene tiče, to bi bio Tom Clancy Rainbow Six Siege. Moja situacija je malo drugačija, gde otprilike, od 2015. kada je izašla igra, sve ostale igre su nestale za mene. Uglavnom sam posvetio većinu svog vremena, kad god imam vreme da igram igre, sam igrao Siege. Izuzetci su bili par ovih novih Assassin's Creed-ova i Riders Republic, na kojem se radi, koji sam zapravo prešao kad je izašao live. U stvari, sa tim Rainbow Six Siege-om si mi sad dao dobar uvod da te pitam za tvoje druge neke hobije, kao što je e-sports. Ti si beš na nekim turnirima isto se oprobao za Siege ili... Tako sam otprilike i došao do samog Ubisofta, jer ja nisam ni znao da imamo Ubisoft u Beogradu, prvobitno, i onda sam počeo, 2015. kad izašla igra na samom početku, ja sam krenuo da igram igru, i preko te igre ja sam je upoznao drugara koji me preporučio ovde Ubisoftu. Što se tiče e-sportsa, ja sam zapravo pokušao, trudio se da postanem profesionalni igrač, i od uvek sam želao da mi to bude zanimanje. Nažalost, nisam uspeo, pa je ovo kao next best thing. Što se tiče samog iskustva, jedino što sam uspeo je bilo par takmičenja za Ujedinjeno Kraljevstvo, za Britaniju, gde smo se takmičili na tim nacionalnim ligama, i tu smo negde završili, bili treći, i tu sam stao. To je otprilike negde T2, T3, ko bude gledao, ko zna tirove za e-sport, razumeće tu referencu. A reci mi, kako je uopšte, koje su opcije u stvari za bavljanje e-sportom, odnosno ozbiljno bavljanje, kad si, na primjer, u Srbiji? Da, turnir je ovo sad se organizuje, baš je sad bio i za Counter-Strike, mislim, najveći na Balkanu turnir. Da. Pa što se tiče ostalih igara, poput Counter-Strike, Dota, LoL-a, to je malo lakša situacija. Što se tiče samog Siege-a, pošto sam poprilično upućen u scenu, mi do ove godine zapravo nismo imali ništa na celom Balkanu, ne samo na našem području. Nismo imali nikakvu scenu.
nije bilo dovoljno ljudi, jednostavno nije bilo dovoljno ekipa da se to organizuje negde samo na balkanskom nivou, kao što je to u drugim zemljama gde ima po 30-40 timova po regionu. Tako da jedini neki način za koji bi neko mogao recimo u Siege-u i u nekim malo da kažem nepoznatijim e-sports igrama koji su na te jedan nivou bi bilo da se takmiči u tim drugim regionima. Uglavnom neko standardno pravilo je da tri osobe na timu, recimo u Siege-u, pošto ima pet osoba na jednom timu, koji se takmiči, tri osobe da budu iz tog regiona i dve osobe mogu iz bilo kog drugog regiona. Tako sam ja dobio svoju priliku gde sam se takmičio sa skoro kompletnim britanskim timom i to je bio neki moj pokušaj ka tom profesionalnom gamingu. A koliko je stvarno kompetitivan e-sport? Brutalan je. Jako je brutalan. Rekao bih, ako neko nije spreman da se skoro svega odrekne, baš ume da istrplja. Ja sam pogotovo to radio dok sam studirao. Tako da, hvala Bogu, nije mi fakultet patio zbog toga, ali društveni život definitivno jeste. Brutalan je, da rekao bih, ako neko nije spreman barem da odvoji 5 do 10 hiljada sati na to, u periodu od par godina, nema šanse. Mora se odvoji vreme, ljudi su sve mlađi, sve bolji, sve više ima mentora, sve više brže uče i stvarno je i sad da ja pokušam da ponovo se takmičim, bilo bi mi tri puta teže. Tako da ako iko bude želeo da pokuša, kogo sluša, nek bude spreman na dosta odricanja. Neću ja kažem da je nemoguće, nije nemoguće. Poznajem i par ljudi sa naših područja koji su uspeli na tom T1 nivou, na najvećem nivou svetskom. Tako da definitivno samo treba biti spreman za puno odricanja. Pa, mislim, kao svako drugom sportu, ali tako, trening, disciplina, rad, da. Ali mislim, stvarno jeste i sport, možda postaje polako i najprofitabilniji deo naše industrije kada pričamo o gamingu, i mislim, zato mi je bilo zanimljivo da popričam s tobom o tome, verujem da će i drugima koji gledaju biti zanimljivo, s obzirom na to da je to i kod nas baš u poslednjih par godina se dosta i dešava po tom pitanju i koliko vidim dosta se i region okreće ka nama, nije samo da se imaju dešavanja u Beogradu za Srbiju i to. A, dobro, Ivana, evo Voja kroz e-sports u stvari je, kao kažem, uvuko video igre u veći deo svog svakodnevnog života. A koliko, na primjer, video igre, a da nisu u smislu developmenta, zauzimaju deo tvog dana, tvog života generalno? Ja lično, više volim te relaxing type igara, da mogu da posle posla da uzmem, da ispraznim mozak, da uživam i tako to, koje su više platformer, single player ili tako nešto, gde mogu samo onako da svedem kraj danu i to ne toliko često, ali se sada sa završetkom fakulteta i svega toga oslobodilo mi se mnogo, dosta više vremena koje želim da posvetim igrama i imam listu kroz fakultete koju držim u glavi, koje hoću sve igrice da rešim, tako da sam počela sam polako da krckam tu listu, ali svakako to je nešto što volim i dosta me opušta i trudim se da posvetim dovoljno vremena tome svojevoljno. To mi se sviđa, ta lista, to bih mogao ja u stvari da počnem da uradim, a ne ovako haotično kad se setim. Čak više ne primim ni viš list. A sa ljudima na poslu, jel igrate nešto? Mislim, mi ovde u studiju imamo gaming kornere na svakom spratu i imamo konzola i slično. Da li, znam da ima vremena sigurno da se sedne na relaksaciju, ali igrate nešto sa kolegama, koleginicama? Da. S tim što za mene pretežno, pogotovo zbog tog e-sports dela i zbog posla, ja preferiram više da to budu neke ili društvene igre što imamo na game nightu ili tipa stoni tenis, nešto da malo ima više fizičke aktivnosti. Recimo ono što smo skoro i počeli da igramo ovde u kancelariji je sa Nintendo Switchom, pa je to malo onako aktivnije ove igre
gde se zapravo krećemo. Pa mi smo imali turnire, ja mislim, Mario Kart i tako nešto je bilo. Da, jeste učestvovali? Za Mario Kart ne. Nisam dovoljno dobar. Dobro, dobro. Ali da, definitivno te malo više fizičke igre je nešto što nešto gdje drugi imaju priliku da te pobede, pošto bi ovako ti inače pobeđivao. Znači, da. Dobro, a Ivana, ti imate li neku posebnu igru? Da li puštaš kolegi, koleginice te pobeđuju ili ti pobeđuješ? U poslednje vreme igramo puno Rayman Legends. Te party delove što možemo zajedno i to samo konstantno. To i FIFA. To je kod nas primarno, ali ne uspevam da pobedim, ali nekad ne, ali važno je da se trudim. Za FIFA znam, ja sam se začudio, jedno sam ušao baš na ovaj sprat i ljudi su sedeli i igrali i baš sam uzmano kao otkud to. Nisam to da sad vidio kao kod nas u studiju. Dobro, a da li, na primjer, imate neku, kao kažem, Ubisoftovu igru na kojoj biste voljeli da ste radili? Kao iz ugla programinga, kažeš, kao ja mislim da rad na ovom projektu bi bio za mene. Naravno, rad na bilo koji Assassin's Creed franšizi, to je svakako ono ultra exciting, ali mislim da bilo koji rad na bilo kom projektu u Ubisoftu ima šta da se nauči i to je samo po sebi nekako uzbudljivo, uspeš da naučiš kako se drugačije stvari rade i svakako bilo gde da radiš, to je za mene je to plus, tako da ne biram. Dobro, Noja? Ja možda i ne moram da odgovaram, ali definitivno bih voleo da radim na Siege-u i dan danas kada igram igru primećujem neke bugove koje bih strašno voleo da pomognem da se reše, ali definitivno trenutno što radim na Assassin's Creed projektu, sasvim sam zadovoljan i to je neki cilj koji sam sebi postavio, bio ili Assassin's Creed ili Siege, samo nešto da dotaknem, da se upoznam sa tim igricama, da vidim kako to izgleda, što bi rekli, ispod haube, da vidim kako izgleda development tih nekih većih igara. Tako da... Znači, ti imaš listu igara na kojima ćeš raditi, to isto. Voleo bi. Da bi voleo, da, vježda ti se ostvaruje. A sad si nešto rekao, pa me je postaklo da pitam, a da li nekad, na primjer, uđete neki Reddit ili nešto da ispratite šta pričaju igrači o igrama na kojima ste vi radili? Ili na kojima naš studio radi ili generalno Ubisoftove igre i kakve su vaše reakcije kada vidite to? Ja dosta često ulazim za Riders Republic i čak smo imali rasprave više puta između kolega sa tog projekta gde smo komentarisali, čak ja mislim da su ljudi na live-u našli jedan jako, jako čudan bug koji smo posle mi morali, bili smo forsirani da reprodukujemo ovde u studiju i da zabeležimo taj bug, tako da definitivno sam gledao i gledat ću i dalje, jer mislim da je to jedna forma vrlo korisnog feedbacka. Umeju nekad ljudi da budu malo surovi, malo grubi prema nama, ali definitivno umeju da budu i od pomoći. Tako da pokušavam da izvučem samo najbolje što mogu i da iskoristim da unapredimo bolje igru. Pa ne, jeste, mislim, vi... Da li si na nekom turniru ili si pravi neku igru, ti u stvari radiš sa, da kažem, obožavacima. Kad se igra releasuje, ti čekaš reakciju na što si ti radio, kako će ocenjivati tvoj rad. Zato je pitam da vidim kako izgleda ta strana posla, zato što mnogi dobiju feedback samo, na primjer, od nadređenih i to. Vi imate komentare krajnje korisnika, što su igrači koji mogu da budu i jako surovi, a mogu da budu jako lepi. Da, ja se tu slažem sa Vojom i gledala sam par puta komentare vezano, ne znam specifično za projekt na kom sam radila, ali za trenutno projekte koje se rade na najavljene projekte koje se rade u našem studiju i ako je sličan proces rada kao što je kod nas, jednostavno je
razumem obe strane, ali mislim da je svaka vrsta feedbacka je dobra, bez obzira dobra ili loša, i svako ima pravo na svoje mišljenje i svako ima, voli različiti tip igara. Tako da... Pa eto, time polako i u stvari smo došli do kraja ove današnje epizode, pa eto za kraj, da li imate nešto da preporučite od naših igara, šta biste, mislim, rekli ste koje su vam omiljene, ali na primjer neka preporuka? Za mene definitivno The Crew drugi deo, nekako sam sada u tom racing stilu i nekako sam delom i ponosan što znam da je naš studio radio na tome i nekako osjećam pride u tome, tako da to definitivno preporučam. Što se mene tiče... Siege. To je definitivno, ko voli pucačine. Crew je, ja sam igrao Keca i to me definitivno zaševio, ako god voli racing sim igre, definitivno nek proba. Ako ne Keca, barem dvojku. I naravno, Riders Republic. Zato što je to nastavak na Steep, definitivno je mnogo zabavniji nego Steep, zato što ima multiplayer, tako da ako nekog interesuju ti neki ekstremni sportovi, neka proba, definitivno neće zažaliti. Morao sam malo besramne promocije na kraju, ali najbolje da preporuke čuju od ljudi koji su u tom poslu i koji su možda čak i rade na tim igrama kao što i Voja jeste na Riders Republicu. Ivana, Vojo, hvala vam što smo ovako lepo pričali danas. Hvala svima što ste nas gledali i vidimo se u sledećoj epizodi Game Dev Burrito podcasta.